Kaki si dobro, bre? Evo vidiš, nije loš. Snimi se sad. Zezam. Šta radi? Ništa, evo, doveo sam. Kući malo da se... Jesi radio one zajmacije? Brisi to, a? Gdje sam rodio? Nije, ovo je tvoj dan. A progesteron je... Ne, sad pa polako, nema što... Ne, kad je juši, znaš, ne staje onako da se diže. Viš da zapišao. Koliko ima ona sad? Nije 5 godina. Čekaj, si ser, skloni. Dođi, Pančo, Pančo, dođi. Dođi, ajde. Dođi, Pančo. Bravo, Pančo. Šta je daješ sale, dede? Pančo. Kako smo parili mi rajdere nju? Kako? Kako smo rajdere nju parili? Kako misliš? Jel smo je držali ili? Ne. Spustili ih isto ovako? Da. Gdje smo bili, na igralištu? Da, tamo u onom boksu. Terenu. Zatvorite vrata, Dobar, pičku mati. Baš su zverima, znaš. Jačio da ide. A? Jačio da ide. Baš su zverima. Dođi vam, Tina.